Dobar dan, moje ime je Ognjen Koroman. Pozdravljam sve ljubitelje fudbala u Makedoniji i svu našu braću iz Makedonije i naravno emisiju TV Sunce. Pa dobro, šta mogu da kažem? Jesam, igrao sam dosta za, da kažem, i naše klubove u Srbiji, imam dosta internacionalnog iskustva. Igrao sam 8 godina u Rusiji, godinu i pol dana u Engleskoj, godinu dana u Koreji, 5 godina u Zvezdi. Pa kako mogu da uporedim ligu sada ovu i onu kad sam igrao ja u Zvezdi? Mislim da je sad liga totalno izgubila svaki smisao, da su kladionice i kladioničarski krugovi preuzeli ceo koncept našeg fudbala. Postavili su ljudi marionete u Srbiji, bar u Srbiji od strane Vučića, koji uopšte nisu stručni kompetentni da vode naš fudbal. Jednostavno, evo vidite što se dešava u srpskom fudbalu, da se već unapred zna da je Zvezda prvak, da će Partizan da vodi borbu za to drugo mesto sa Vojvodinom. U Evropi nas verovatno ove godine teško će biti, ali mislim da nas neće biti na nekoj ozbiljnijoj sceni. Mislim da je dosta neregularnosti i iz razgovora sa trenerima u Srbiji, starim, iskusnim trenerima, došli smo do zaključka da situacija u srpskom fudbalu nikad nije bila gora i da nešto treba da se menja iz korena i sigurno ću uložiti svoj trud, energiju, znanje da probamo nešto da promenimo u srpskom fudbalu. Pa evo, odgovorit ću ti vezano za ovo drugo i treće pitanje. Politika je umešana, naravno da je umešan sport, politika je sve u Srbiji i samo kroz politiku možeš da budeš i trener i možeš da kroz politiku samo može da funkcioniše fudbal. Pošto je kod nas u Srbiji, bar za sada, jednostranačka partija, kao za vreme komunizma, i Vučić postavlja trenere Zvezde, Partizana, Vojvodine, smenjuje selektore reprezentacije, direktno on utiče oko sastava ekipa. Evo vidite, sad su oterali Ivanović, Baneta Ivanovića, Matića, Luku Milivojevića, ja mislim da je sledeći Luka Jović, pošto vidim, znam iz pouzdanih izvora, znači kojim se god suprostavi, u smislu da nema isto mišljenje kao oni, oni jednostavno eliminišu sve ljude koji se ne slažu sa njima i ostavi ih na ulici. Tako da jedna diktatura vlada u Srbiji od strane Vučića i ove njegove marionete poput Kokeze, Terze i ostali koji rade kako rade, uništavaju srpski fudbal i to zna cela Srbija. To zna cela Srbija. I međutim, ima slabo ko hoće da se izjasni u vezi toga, ali jednostavno mi živimo u jednoj diktaturi i to nije tajna, to znaju i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Republici Srpskoj Bosni, da je jednostavno partijski sistem, ko ne razmišlja kao oni, završi na ulici. Što se tiče utakmica, 80% utakmica je namještena u našoj srpskoj ligi, što se tiče i prve i druge lige. Kažem, postoje ekipe i grupe ljudi koji su preuzeli primat za kladionarske igre koje se radi ne ovde u regionu, već sa Kinezima. I jednostavno, delegiranje sudija i sudijske organizacije nam je katastrofa. Sve je prepušteno Fudbalskom savezu. Oni određuju gdje će ko da sudi, oni određuju koji će rezultati biti. Tako da, stvarno je napravljen jedan veliki cirkus. Fudbal je izgubio smisao. Jednostavno, u Srbiji kod nas više uopšte nije bitno da li je korona ili nije, da li se igra pred praznim ili pred 100-200 gledalaca. To uopšte nema. Fudbal je kao sport izgubio smisla u Srbiji i možda sam ja jedan od rijetkih koji to možda, ajde kažem, da ima hrabrost da kaže. Ja mislim da je slično i kod vas u Makedoniji i u celom regionu i mislim da je takav sistem napravljen. Da jednostavno da su kladionice preuzele primat i da one vode, jer kladionice vode glavnu riječ. Jer jednostavno došli smo u tu situaciju da više niko ne pita gdje je dobar fudbaler,
kako će koja ekipa da igra, da se ode na stadion, da se uživa u lepom fudbalu. Jednostavno, prvo pitanje svakog navijača je šta će da dođe. Da li će doći kec ili će iz keca u dvojku ili iz iksa u dvojku, ko koga pušta, da li je 3-3, da li je... Jasno, nikad ovakva situacija nije bila u Srbiji. Meni je stvarno žao, ja kao bivši reprezentativac i kao fudbaler koji sam ostavio trag u srpskom fudbalu, borit ću se koliko mogu. Znam da je u ovom trenutku borba sa vetrenjačama, ali borit ćemo se, pa ćemo da vidimo. Pitali ste me za doping sredstva, da li postoje u Srbiji. Nema doping sredstava, to su gluposti. Nemamo mi pare ni za vodu i za lopte, ne da bi imali bilo kakve sredstva. Jednostavno, iz fudbala u Srbiji i Makedoniji ne igramo mi na tom nivou da bi nam bila potrebna neka doping sredstva. A sljedeće pitanje vezano za Crvenu zvezdu, šta bi promijenio? Pa sigurno da znate, Zvezda je srpski brend, Zvezda je Srbija, Srbija je Zvezda. Ja nikad nisam kritikovao Zvezdu, Zvezda je moj klub, ja Zvezdu volim. Jednostavno sam u sukobu sa ljudima koji vode sad trenutno klub, koji rade po sistemu, šablonu, kako Vučić kaže. Zvezdan Terzić, čovjek protiv koga se dalje vodi postupak za malverzaciju transfera još iz Ofke Beograda. Oni vodi fudbalski klub Crvenu zvezdu. Doveli su skoro 12-15 igrača koji su plaćeni abnormalno, to su bili milionski transferi. Niko od tih igrača maltene nije u protokolu za utakmicu. Zamislite, dovedete 12 igrača pojačanja, potrošite 15-20 miliona eura i da vam jedan igrač da sedi na klub. Tako da znate sami, pametni ste, znate sami šta i kako je. Vučić kontroliše sve sa vrha, sve se pita, on čak dovodi igrače, priča se igračima. Zvezdan Terzić je tu jedna marioneta. Vidim, okupili su sad i policiju oko sebe, prati ih obezbeđenje. Po 15-20 ljudi iz policije prate sportske funkcionere. Nikad se nije desilo u Srbiji da fudbalskog funkcionera plate po 15-20 ljudi u obezbeđenju. To kao da su vođe narkokartela, ne sportski radnici. Kako ja i sutra i vi da dovedemo dete na stadion da prođe tamo od njihovih obezbeđenja i od ovih sa značkama, od ovih njihovih značkaroša što se vrte tu po stadionu. To je jedna sramota. Pa najveći kriminalci u regionu i barabe i bitange pa ne vode po 15-20 ljudi da se narod smeje tu po sportskim objektima. Jednostavno, sve je nakaradno. Napravili su sistem pojedinci da se bogate. Skoro je revizor SNS-a, ja tako kažem, revizor SNS-a izašao da proveri dug Crvene zvezde. Zamislite, podudarnost da je dug Crvene zvezde 32 miliona, a Partizana 31 milion. To je smešno, da se u milion poklopi, da ne bi bilo nesuglasica među navijačima i da ne bi bilo dug Zvezde u ovom trenutku. Samo su krediti preko 30 miliona eura. Jer sve informacije koje Zvezda ima, svu dokumentaciju koju ima moji ljudi sa kojima kontaktiram i koji sigurno da imam ja dosta prijatelja u klubu, imam svaku informaciju, svaki ugovor mi je dostavljen na mail. Svakog trenutka znam šta se radi u Zvezdi. Tako da, ta njihova priča, dug 32 miliona, to je smešno. Oni kad odu, dug će biti preko 80 miliona eura. Tako da, zamlačuju navijače sa nekim pričama o patriotizmu, menjanje teme. Doveli su Dejana Stankovića koji je odličan trener, koji tek treba u stvari da bude dobar trener. Bio je vrhunski igrač, dobar je momak. Da li će možda da ga sagore ako krene nešto nizbrdo, ali vidjet ćemo. Ja Dejanu Stankoviću želim stvarno puno uspjeha, kao i mojoj Crvenoj zvezdi. I sigurno da ja imam, isto jako bitno, njih najviše nervira što ja imam ogromnu podršku navijača Crvene zvezde, koji nisu stali u sistem SNS-a, koji znaju šta se radi, koji znaju za lopovluke, ali jednostavno neće da prave probleme. A jedna stvar postoji, ako se Zvezdin sever digne,
I ako Zvezdin Sever ustane protiv sistema, spasa im nema. Samo Sever i Zvezdin i navijači mogu da sruše sve sisteme kao što su do sada srušili. A pitanje je momenta i trenutka kad će doći do toga. Vidite, ja stvarno ne poznajem situaciju u makedonskom futbalu. Imam dosta prijatelja tamo iz Makedonije, pogotovo moj veliki prijatelj Zlatko Todorovski sa kojim sam nekad igrao u Lofku Beogradu i sada je fudbalski menadžer i ovim putom želim da ga pozdravim. Ne znam kakva je situacija u Fudbalskom savezu Makedonije. Eto, ako vi kažete da je tako, da je osuđeni kriminalac, kako ste rekli, da je čovjek tu, ako je on osuđen i ako je već presuda donešena i ako je čovjek odležao to, pa je to nekako i može da se toleriše. Kod nas fudbal vode ljudi koji su, da se vode još krivični postupci protiv njih. Je krivični postupci, on je još krivični postupak nije završen, još je proces suđenja, on vodi najveći fudbalski klub u Srbiji. Tako da, to je smešno pričati, to je sve, mi smo istim, što se kaže, u istim govnima. I to treba jedna motka doći neko da najavi to sve futbalerima, sportistima, pravim ljudima dati da vode futbal, da vode sport. Mi smo jedna Srbi i Makedonci, Crnogorci, Hrvati, Bosanci, mi smo jedni od najtalentovanijih ljudi za sve u životu, ne samo za futbal. Već sistem nas je napravio da smo mi kao debili. Nama vode. Nama sport vode fukare i probisveti, kriminalci s obezbeđenjima tubri. To treba motku i najuriti sve. To je jedna sramota. To je jedna sramota. E sistem, država im je dozvolila to da rade i kako rade i to je tako. A, korona je dosta promenila situaciju u evropskom fudbalu, ne toliko kod nas koliko zbog publike na evropskim stadionima. Bar kod nas u Srbiji mi nemamo i neku posetu. Sam kad igri u Zvezdi, Partizan, ovo ostalo, ne dođe. 1000-2000 ljudi, to možda i sada puste i da napravi razmak od 2 metra i da imamo publiku na stadionu. Kod nas, ja ne znam zašto im ne puštaju publiku na stadionu, to je smijurija. A druga stvar, objasnio sam vam šta je jedini put da nam fudbal i sport krene ka nekom prosperitetu. Fudbalska sablja, pohapsiti, revanšizam. Možda to nekako glupo i ružno zvuči, ali bez revanšizma, pogotovo kod nas, balkanskih naroda, nema prosperiteta. Da svako odgovara za svoja nedjela ili dela, i da pa će buduće generacije da se dozovu pamet. Tako da je to moje mišljenje. Pa kako promijeniti? Šta promijeniti u fudbalskom savezu i u fudbalu našem? Govorim za Srbiju. Ja sam posmatrajući koliko sam rekao skoro 30 godina u srpskom fudbalu, gledam to. Ne, ali nikad ovako nije bilo. Pa jednostavno, sjećate se kad su ubili Đinđića, pa je bila sablja. Pa su pohapsili i koga treba i ne treba. U fudbalskoj Srbiji treba jedna sablja, fudbalska, da se pohapsi prvo od glave gore ovi kad dođe do smjene vlasti, pošto sad vjerovatno Vučić neće dati svoje, da se svi pohapse od sudija i sudijske organizacije, da se nađu ljudi koji će da ispričaju šta se radilo, kako se radio, pa kad ih potrpate u zatvor po 7-8 godina za krivična dela, kad se uvede specijalna policija za otkrivanje korupcije i kriminala u fudbalu, pa ćete da vidite kako ćemo i Makedonija i Srbija da se kvalifikujemo na svako i svjetsko i evropsko prvenstvo i kako će nam klubovi imati samo uzlaznu putanju. Ovako, ako budemo čumurali i radili, bit će sjaše kurte, uzdaše murte, to od toga ništa. Samo država da hoće, za 5 minuta može da dovede naš sport i vaš i naš za takav nivo da imamo, da imamo vrhunske fudbalere i vrhunske klubove. Već to nije u interesu države, tako da bar u ovom trenutku šta će dalje biti u budućnosti. Ja sam rekao i dao sam za medije u Srbiji, mnogi mi se smeju zbog toga.
samo fudbalska sablja. Pohapsiš sve sudije, pohapsiš rukovodioce pojedinih klubova, pohapsiš vrh fudbalskog saveza, napraviš specijalno tužilaštvo, pa da vidite kako će da propadaju svi, pa ćete da vidite ko će da igra dalje za 3-3, da li će da se pušta ovako ili onako. Nama je svaka utakmica u Srbiji nameštena. Sudije vode, tačno se zna, ja u četvrtak znam gde će ko da sudi, tačno se zna delegiranje sudija, ko sudi u Nišu, ko sudi u Čačku, ko sudi u Beogradu, ko... A to je cirkus, to je ljudi cirkus. A što se tiče mog malog sina Jakova, on igra u Zvezdi, mali još 9 godina, ja nemam tu subjektivnost roditeljsku, da je dete veliki talent. Kažu da jeste, ja slabo idem i gledam treninge i utakmice, ali bitno je da obo ostane u sportu i bitno je da bude pravi čovek, što se borim i trudim za njega, a i nemam neko opterećenje da bude fudbaler. Tako da nemam puno toga još da kažem to. Eto, šta bi vam još poželao? Poželao bi makedonskom narodu, našem bratskom narodu, pošto sam ja iz Republike Srpske, iz Bosne, evo to se nalazim u Republici Srpskoj, želim da vas pozdravim sve i veliki moj broj prijatelja koji su iz Makedonije. Želim da vam poželim puno sreće i da se borite protiv sistema koji je nakaradan za, ne za nas, ajde, mi smo već, naše je prošlo, ali za našu decu. Za našu decu borba mora da postoji, moramo da se borimo, ne treba da se plašimo od bilo koga, treba da svako javno izađe da kaže ono što misli, onako kako jeste. Ja sam uzdrmao ovde mnogo Srbiju i sportsku javnost, jednostavno čak i neke državne službe, bezbednosne službe su me zvale na razgovor, ali jednostavno neću da pričam o tome, kad bude došlo vreme pričat ću o tome, ali jednostavno ja neću stati, moja borba se nastavlja, ja samo iznosim istinu za prosperitet našeg srpskog fudbala i mislim da će doći sve brzo na svoje mesto, jer ne može ovako više ne može. Evo, juče je bila utakmica Super lige Srbije, sudija je izvršio 6 izmena. Delegat pijan došao na utakmicu u Nišu, sudija je izvršio 6 izmena, Radnički Niš, Proleter Novi Sad. To je sramota za savez, za fudbal srpski. Da vam ne objašnjavam situaciju dalju, jer me stvarno sramota da pričam o tome, zato što ipak Srbija moja, srpski fudbal, kakvi cirkus se prave i šta radi. Tako, još jednom vas pozdravljam, želim vam svu sreću, puno zdravlja i pozdravljam naš bratski makedonski narod. Živeli!